Nakon izlaska iz hraniteljskih porodica, korisnici Kragujevačke kuće mogućnosti uče kako da vode samostalan život. Raspolažu obavezama kako u kuhinji, tako i u organizaciji čitave kuće. Život u njoj je Nikoli Živanović opružio samopouzdanje i sigurnost. Jel imaš poteškoće možda da se uklopiš u društvo? Naprotiv, nema. Ova stvarna organizacija ovde, znači stvarno su, mislim, okruženi ljudi su tu uvek da pomognu, da pokažu da jednostavno da imaš samopouzdanje, da možeš napred i nemamo nikakvih problema. Ljubiša Simić je rođen u Beogradu. Živeo je 15 godina u hraniteljskoj kući u Srbobranu. Sticajem okolnosti došao je u Kragujevac, gde mu je pružena prilika da nastavi školovanje. Četvrtu godinu elektrotehničara informacije i tehnologija i to mi naravno mnogo znači. Ovde su mi se nekako ponovo otvorili neki putevi u životu, jer nekako sam dosta pao nekako i psihički i mislio sam da neću moći da se izvučem iz jednostavno životne situacije u kojoj sam bio, ali ovde mi je nekako ponovo otvoren vidik ka tim planovima u budućnosti. Imam planove što se tiče toga da završim školu i da možda čak što više i nastavim sa nekim većim obrazovanjem. Daniel Osmani radi u Kragujevačkoj pekari. Nakon velikih problema tokom odrastanja, kuća mogućnosti mu pomaže da prevaziđe sećanje na ružne trenutke. Mislim, to je prošlost i prošlost treba da stavimo na stranu i treba da krenemo na budućnost. I to za 14 godina u hraniteljsku porodicu, to mi isto bilo ono, majka ti je majka, mislim, i porodica ti nedostaje. Nije to isto, mislim. To ti isto, pa... Ali trudiš se da prevaziđeš? Tako je. Jel ti posao pomaže u tom? Pomaže. Mnogo, mislim, ono... A imam i radnu i naviku, mislim, i kad radim, ono... Pravljanjem sveća dopunjuju kućni budžet. Često ih zajedno prodaju na manifestacijama ili bazarima. Vlada Dinkić je ovde 4 godine. Zavoleo je da vreme provodi s drugima. I na poslu i u kući. Kada širem okruženju pokuša da objasni gde živi, nailazi na nerazumevanje. Ne znaju šta je to, znate, kao šta je to, oni misle da je to, znate, neka, kao neki dom, nešto, ali kada bi se objasnilo malo bolje i lepše, oni bi znali ko je to, šta je to, zbog čega je to. Ti neprijatno? Pa nije, mislim, ne gledamo ljude koje, o, ja sebe, ono, teram svoje i ne živim od naroda, ono, šta mi kaže, šta mi priča. Nakon 19 godina života u hraniteljskoj porodici, na selu, Marko Gavrilović je zavoleo grad. Kakav je život van ove kuće? Na poslu, sa prijateljima, okruženju? Pa, sa kolegama sam okej, dobro sarađujemo, dobro se slažemo, sa ukućenima isto. Prija dobro društvo, družimo se, izlazimo do grada kad imamo slobodno vreme, prošetamo. Posao vaspitača je zahtevan. Oni moraju da definišu individualni plan razvoja korisnika. Neophodno je da shvate šta je izvodljivo u datom trenutku, a šta nije. Trebate sa njima raditi i preradu osjećanja, tih da je to za njih, da li oni to mogu ili ne mogu, prosto podrška kod pomene posla. Znate, kada nemaju iskustva, pa bi odmah jedan posao, tu se dobro uklope, ajde da konkurišem na drugi. Prosto da steknu tu radnu naviku, tu stalnost na jednom poslu, da ne idu odmah u promene. Prodaja sveće je još jedan deo procesa integracije u društvo. Kragujevčani mogu da pomognu kupovinom sveća kao i donacijama. Kada pokažu interesovanje i priđu na taj naš prodajni štand, onda prosto budu spremni i da kupe i pitaju kako mogu da nas kontaktiraju, da nas posete, raspoloženi su da prosto sarađuju i da na neki način pomognu mladima, ali mislim da je glavni problem neinformisanost. Kragujevačka kuća mogućnosti je već 4 godine deo projekta Beogradskog udruženja građana Centar Zvezda. U njoj korisnici svoj teret problema ne nose sami, već snagom zajedništva hrabro koračaju napred.